svetih lica, da niko nekoga neko raskuši kom sam svetove care, blagoslovi ovo semenje se raznim slodilima svetlja, ko nekoj god njih budu jedni. Služitelji tvoji prinesuš ovo tu slavu tvoju i u čast svetoga gatonika mučenika, što nema nekoj preminuš o blagočestvu je velik, ispuni blagi se molbe, spasu nas ne, na onima koji okrasiš ek spomen vrši, daj im da se naslavi u večnih dobara tvojih molitva, treće se vazali te naše Bogorodice, Hristo Djeve Marije, svetoga mučenika, gatonika, ti spomen vrši mi si sveti, koje ti je dobro sileše, sveće sve i slavu, Bože naš, tebi slavu, odnosimo bespeća ti tvojim ocem, presvetim blagim i životvornim tvojim rukom, sada uvek i u vekove vekova. Oh.
Sabiremo se i očekujemo Gospoda da dođe u svoj slavi svojoj, da sudi svima nama po milosti njegovoj naravno, da nas sve prizove carstvu svome nebeskom. Živi, zdravi, bili. Amin.